jurisdiction. Poslednjih par godina potpisujemo protokole sa organizacijama s kojima želimo da odnose podignemo na mnogo, mnogo viši nivo. Ovo večeras mene posebno raduje jer je reč o ustanovama koje su naslonjene bukvalno jedna na drugu, ne samo figurativno, nego i stvarno, evo, zid nas deli, tako, između ove dve zgrade. I uprkos nekim boljim ili lošim ili prosečnim odnosima do sada sa muzičkom školom u Zaječaru, nikad nismo mogli da postignemo baš takvu saradnju da to bude na ovom nivou kao što je danas. I baš me raduje ovo što, evo, novi direktor muzičke škole postavlja neke nove standarde i zahvaljujući njegove dobroj volji, naša pružena ruka koja odavno visi u vazduhu je, evo, najzad, čini mi se, prihvaćena. Čekaju nas mnogi lepi projekti. Već smo, mislim, dogovorili nekoliko lepih stvari kojima ćemo vas iznenaditi u narednim nedeljama i mesecima, a ovo večeras, ovaj koncert je samo jedna od njih. Dakle, imat ćemo svake godine tradicionalni koncert pred Novu godinu, kao što to rade svi civilizovani gradovi na svetu. To nismo mogli da uradimo bez potpune saradnje sa muzičkom školom, evo to sada imamo. Imamo još neke druge lepe stvari o kojima ne bi večeras govorio, ali sam stvarno izuzetno srećan što sada imamo, imali smo i dok je bio Stanoje saradnika s kojim smo mogli da radimo, ali evo, gospodin Milan koji je došao i otvara neke nove horizonte i školi, i ja nadam se i Zaječaru. Mi smo tu da se u te poslove uključimo, bit ćemo dobri saradnici i zahvaljujem se još jednom i vama i Milanu što smo na početku jedne plodne i dobre saradnje. Dobro večer svima. Zahvalio bih se prvo gradu Zaječaru, gospodinu Vladi i osoblju ove divne ustanove. Stvarno sam to doživeo kao deo svoje ustanove, produžetak svoje ustanove. Imao sam potrebu da uđemo u dublju saradnju. Počeli smo sa nekim planovima koji su bili malo dalje, a onda smo počinjali projekte koji su bili sve bliže i bliže, pa tako ovo prvi zajednički projekat, da kažem, ovaj novogodišnji koncert, koji će od ove godine biti tradicionalni za grad Zaječar i nadamo se da će svake godine nivo izvođaštva, zastupljenosti raznih stvari biti predstavljen ovde. Trudit ćemo se da to bude jedan značajan dan u godini za Zaječar i za naše dve institucije. Kažem, zahvaljujem se svima u ovoj instituciji, svi su divni, kao da su deo moje, gospodin Vlada je tu. Počeli smo puno projekata, nećemo o nekima danas, čućete već koliko narednog meseca, da. Možda i narednih dana nešto, nećemo u napred da pričamo, sve su lepe stvari. Već radimo na jednom projektu za Svetosavsku akademiju, to možemo da kažemo, jer tu su već angažovani glumci, reditelj,